Rilak Miodrag iz Kruševca, tlan Rasine, lider sekcije. Kruševca, da, sam rekao. Danas je ovo prvo takmičenje, kako vam se čini? Ovo je super. Znači, ljudi su stvarno se potrudili maksimalno, ovo to čistili su obrnu, lepo su pripremili. Znači, piće, mislim, ovaj, kafice, tako to stvarno, nema reči. Odavno nisam bio na ovako jednom finom kupu, gde je ovako jedan entuzijazam vlada. Jer ovo je prvi, njihov prvi Feeder kup koji prave ovaj Kolubara Valjevo. Koliko dugo se vi bavite ovom vrstom pece? Ovom vrstom pece se bavim nekih 10 godina. Ovom vrstom, a ribolom, to sam i zaboravio. Da li ste ostvarili neke zapažene rezultate? Ne, ja sam ovako čisto više rekreativac. Ovo bi tako, nisam. Interesu neka zvanična taktika, jer to je to, oko nas vlada totalna besparica. To je strašno. Niko ne misli na nas ribolovce. Samo gledaju da nam uzmu, mislim možda nije za televiziju, samo gledaju da nam uzmu pare za dozvole. Ovo je strašno. Da li je ovo u suštini malo skuplji hobi i koliko treba odvojiti da biste imali određenu opremu? Ja sam ovaj, moje lično misli da ovo nije zabava siromaštih. Znači, ko želi da se bavi ovom sportom, ovim sportom, mora se odrekne mnogih stvari. Znači, neko mora da istrpi ili iz porodice ili on. Znači, nije baš jakim sportom. Znači, sada se uprimi tako kao ja nešto u solinu. Niste naroče, treba vam par stotina evra. Šta vi mislite o toj tehnici kojom trenutno pecate? Ovo je tehnika koja je u velikom usponu i sve više i više ljudi se odlučuju za ovu tehniku. Znači, mnogi su, ja sam bio zaklet i provokaroš, nikad nisam mislio da ću da se bavim fiderom, a to prešao sam na fider kao i mnogi ovdje, svi su bili provokaroši. Ali su dosta njih batalili i prešli su na feeder tehniku, jer je u velikoj ekspanziji. Koliko je dugo već prisutno ona kod nas? Pa šta znam da vam kažem, ne znam, evo, 6, 7, 8 godina je u nekom kontinuitetu je prisutno kod nas. Što se tiče zvaničnog dela taktičnje i tako. Ovaj ambijent kako vam se sviđa? Ovako bih želao nešto kod kuće. Lično. Ako bih mogao sebi da priuštim. Tako bi nešto priuštio. I malo bolje da se održava, da se ljudi potrudili, ali mi smo u suštini prljav narod. Znači, svako za sobom ostavlja lom. Znate sami, da ne pričam o tome. Hvala vam puno, to je sasvim dovoljno. Vidite tamo u honorarom, uplatite mom menadžeru. Hoćemo. Ako izgubim prvo mesto, sve zbog vas, izgubio sam 5 ribe. Te izabraste tog najružnije. Kako si zadovoljan davanjem izjave? MBS 1, šta da vam kažem? Zašto? Pa koga su izabrali? Pa mene! Ja sam brand!